Odred izviđača Lazar Bibić i Šida osnovan je davne 1952. godine i spada među najstarije odrede izviđača u bivšoj Jugoslaviji. Danas broji oko 50 članova podeljenih u nekoliko kategorija. Poletarci i pčelice, mlađi izviđači planinke, stari izviđači planinke i brđani koji su najstariji. Nedavno su učestvovali u trodavnoj izviđačkoj akciji koja se održala u Obrenovcu i ostvarili su zavidne rezultate. Ponosno mogu reći, koliko se ja sećam i mislim u nekoj novijoj istoriji da nismo imali većeg uspeha. Ekipa mlađih je osvojila treće mesto, ekipa starijih drugo mesto, a ekipno smo bili čak prvi. Tako da utisci su naravno i zbog samih tih pehara i diploma, a i zbog samog druženja i uopšte ideje izviđaštva, druženje i tako utisci su znači izvanredni i u principu klinci su zadovoljni, jedva čekamo normalno i neke sledeće akcije i neku i sledeće godine odlazak kod njih i sledeće godine akciju kod nas gde su i oni ove godine isto bili uspešni. Tako da mislim da je ovo bila lepa priča i nadam se da će da kažem, uspeh doprineti nekom popularisanju izviđaštva i da će na osnovu ovoga da ćemo imati priključenje novih članova. U Slovačkom parku u Šidu mali izviđači su počeli sa pripremama za akcije koje će biti organizovane u narednom periodu. Počeli su sa nekoliko igrica, a završilo se kondicionom vežbom. Među njima bio je jedan od novih članova koji je pri izviđačima samo dve nedelje. Par nedelja sam tu dolazio i gledao šta oni rade, pa su mi rekli da ima neka akcija kao spavanje u šatoru i to me privuklo, kako da kažem. A šta ti se najviše dopada? Takmičenje i druženje. Stalno putujete, pa da li si stekao neka nova prijateljstva? Pa da, sad da ne nabrajam. Osnovni cilj svakog izviđačkog društva jeste vaspitanje i obrazovanje dece kroz igru i boravak u prirodi, što je u današnje vreme izuzetno važno kako bi mlađoj populaciji skrenuli pažnju sa društvenih mreža i mobilnih telefona.